Vladimir Matić, vozač iz Obrenovca, ponosni je vlasnik Maksa, petogodišnjeg gavlijanera sa posebnim veštinama. Ovaj pas već nekoliko godina vozi se na krovu automobila svog vlasnika i to po sopstvenoj želji. Ideja je sama došla po sebi jer njega su napao je čopor pasa i on je se spasio tako što je skočio na haubu od auta. Posle tog događaja odveo sam ga na ušivanje, sredili smo to sve. Odgrizli su mu parče slabine, ujeo ga taj pas i završili smo to sve. On je u jednom momentu sam skočio, on razume dosta toga, razume jezik, razume sve. Tada je sam počeo da skočio dok smo mi pričali o njemu i posle toga samo smo usavršili sad ovo sve. Maks je jedan od najpametnijih pasa kog smo imali prilike da upoznamo. Vlasnik ga šeta bez povodca, siguran da nikada nikoga neće povrediti. Svom ljubimcu obraća se kao čoveku i njih dvojica se odlično razumeju. I tačno zna kad pričamo o njemu, kad nešto zna da pozira, sad znači stane sve, popenje se na drvo i stane u nekom položaju, dok ga ne slikam i on posle siđe. Zna da uskoči u auto u pokretu, da iskoči u stvari u pokretu, ali da uskoči kad stoji. To ne dam zato što je se povredio za malo jednom. Sve zna, bukvalno sad uzem da mu objasnim, igraće tablić. Nažalost, njihov život nije idealan. Vladimir ima problema u zgradi u kojoj stanuje zbog komšinice koja Maksa smatra opasnim po okolinu. Imamo problem u zgradi kod nas u Sava naselju, tamo gde živim. Imamo jednu komšinicu, da je nazovem tako, koja već dugi niz godina ima minimum 6 kerova, 6 pasa drži oko sebe. Znači, ajde da ih drži u stanu, ona ih drži po zgradi, vrše nuždu, znači izvodi ih čoporativno napolje. Dok pre neki dan nisu napali mog Maksa, imaju oštećenje ovde ispod vilice dole, posle ću vam pokazati gde su ga ugrizli. I problem je ispod tako što je se to desilo, ja sam je fino, polako rekao, normalno da mora da reši, da skloni kućicu i dušeke, šta je navukla oko zgrade i da mora da reši te pse. Ona je meni počela da urla i da preti. Došli su mi kući i kod maloletnog deteta lupali na vrata i tražili broj telefona i pretili joj. Vladimir nije jedini koji ima ovaj problem. Svi stanari zgrade podržavaju ga u njegovoj borbi. Peticiju sam pokrenuo, ispotpisivaći se svi u zgradi, jer svima je muka od toga i ne znam više šta da radimo. Moj pas nije agresivan, nikog nikad nije napao, sa decom se druži, ne treba mu ni povodac, ni korpa, ništa. Kogod sretne Maksa na krovu Vladimirovog automobila, zastane oduševljeno. Ljudi fotografišu psa koji pozira mirno, kao da je čovek svestan svoje popularnosti.